Ovi momci obučeni su da upravljaju skoro svim plovnim sredstvima. Za prevoženje tima koriste se čamci Zodijak, opremljeni jakim vanbrodskim motorima. I što je najvažnije, iskusni su ronioci. Ronilački tim podjednako je efikasan u vodi kao i na kopnu. U slučaju da je potrebno hitno uposliti tim, SAI šalje svoj tim padobranaca. Skokovi sa tako velikih visina mogu biti fatalni ako se pripadnici ne obuče propisno. Grupa za minsko-eksplozivna sredstva. Njihov zadatak na ovoj vežbi je da upotrebom eksplozivnog rama i mehaničkih sredstava obezbede prolaz upadnom timu. Četiri su osnovna taktička principa na kojima jedinica zasniva svoje delovanje. Preciznost, iznenađenje, brzina, snaga. Talačke situacije spadaju u najteže zadatke sa kojim se ova jedinica suočava. Odluka da se preduzme napad nikada se ne uzima olako. Oni moraju brzo da uđu i u bukvalno sekundi da prepoznaju pretnju i da je eliminišu. Tajna uspeha u izvođenju ovakvih akcija je u njihovom treningu. Novembra SAI slavi svoju krsnu slavu Svetog Arhangela Mihajla, zaštitnika ratnika. Ovaj svetac je od starih dana bio i ostao zaštitnik srpskih ratnika i zato se tog dana oblači svečana uniforma i pristupa činu osveštanja pripadnika jedinice. I u spomen onih koji preminuše u blagočestivoj veri slugu Božih Radeta, Borislava Radojice, Milana Radeta, Gorana Ognjena, Dragoslava Gorana Slavomira, Aleksandra Slaviše Radovana, Milete Predraga Milivoja i Nenada, primi Gospode žrtvu ovu u nadnebeski, tvoj žrtveni. Amin. Ova svečanost je veoma važna u negovanju tradicije jedinice. Predstavlja simboličnu sponu između prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Iskustvo dugo 3 decenije i program obuke sačinjen po uzoru na svetske antiterorističke jedinice stvorili su izuzetno obučenu, veoma pokretnu i savremeno opremljenu operativnu jedinicu, osposobljenu i spremnu da reši i najteže situacije. Sa specijalnom jedinicom RAID francuske policije ostvaruje se veoma uspešna saradnja. Ce qu'on sait, on n'a pas de plan. Ovo znači sve što znamo, dakle nemamo plan. On a 4 terroristes. Imamo 4 terorista. Un otage. I jednog taoca. Voilà, c'est que ça. Samo to znamo. Des questions? Pitanja? No questions.
Sinon, encore une fois, ils font du très bon travail. Inače, da ponovim, odlično ste odradili posao. Instruktori rajda su nekoliko puta dolazili u Srbiju, gde su izvodili obuku iz oblasti antiterorističke taktike. Kao najobučeniji i najsposobniji sa najiskusnijim kadrom, timovi A, prvi udarni, i B predstavljaju udarnu pesnicu Saja. Oni rešavaju komplikovane talačke situacije, upadaju u otete avione, autobuse, provaljuju u zabarikadirane objekte, hapse opasne kriminalce i naoružane osobe. Prilikom izvršenja zadataka, A, B i C tim deluju kao jedinstvena celina. Kao jedan tim u kome svako ima svoje precizno određene zadatke. Tisto!